dama i diva našeg glumišta koja je sa Jelenom Đorđević-Popović pričala upravo o tome, uspomenama, sećanjima i fenomenu radija. Branka Veselinović. Nova kreatorka koja je stigla iz Pariza. Coco Flanel. Aha. Evo je vaš, treba da dođi. Evo je. Bonjour, mes amis. Merci. Osjećate li, mes amis, kako proleće kuca na ženska srca? Kuc, kuc, kuc. Ja govorim oče karasov paruski, moj razok iz Španije, Deutsche, je parlo francije. I played in America, you know, a play, Mother Courage, in English. Engleski odlično, mađarski, pa onda tate predava francuski u Novom Sadu. Ruski to sam učili, ali sestra odata bila za ruskog grofa. Ja sam od 16. godina bila u glumačkoj školi. Pri Narodnom pozorištu. Mi razgovaramo. Kažem, nemoj da se bojiš. Iđu došla deca. Jesu, došla su deca. A sad su došla velika deca. Novinari, da. Ćao. Koja vam je predstava najdraža, Branka? Pa ja sam igrala mnogo predstava, ali zadnja ovo što je bila u Jugoslovenskom dramskom, igrala sam Ruskinju Dunju i dobila sam i nagrade, ima nam dosta nagrada. Da hoćeš? Znači da se slika, pa čekaj, slikat ćeš se. Ja sam ambasador Unice, pa međunarodni doživotni. I počasni građan Novog Sada, Dečeg Seva. Imam tu gore i priznanja, mnogo, mnogo priznanja. Ali imati 100 godina i imati vitalnost, imati volju. Ja sam slikala noćas do 1 sat i nešto, pošto sam učila slikarstvo. Pišem i dišem, što kažem. U 16. godine sam bila u Glumačkoj akademiji. I u 18. sam igrala u Narodnom pozorištu. Sve što iz kuće poneseš. Tata je bio profesor, mama je bila učiteljica, ali su pevali u horu, recitovali. Znači, od svoje rane mladosti klavir je bio u kući. Ovo što se dešava meni u 100, znači u 101. Nisam pila, nisam pušila, mnogo putovala sa mojim suprugom Mlađom Veselinovićem. Sam učila o dobroti. I ja sam zato tu. Ti hoćeš da ja poljubim ovu devojčicu. I ja hoću, a i ti hoćeš. A, dobro, onda poljubi, ajde. Ne, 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 s ove strane da vidimo lice. Tako, tako. Koliko hvala, voliš, ona je lepa i mlada, ja nisam. Ti si Branka, ali ja sam Branka, tvoja Branka.